Gde si? Čujem da si igrao. Jesi opet bio najgore? Zbog mene smo pobedili. Zbog tebe su jedino mogli da izgube. Sve dok sediš na klupi, bezopasan si. Na klupi? E pa ja sam dao sve koševe na kraju i zbog mene smo pobedili. Zbog tebe pobedili. Ajde ne lupetaj, molim te. Ti pojma nemaš. Očajan si. Nije istina. Pitaj ih. Slobodno ih pitaj. Ma nema šta koga da pitam. Valjda ja najbolje znam koliko ti vrediš. Gde ćeš, ej, čekaj. Vojo, vrati se, Vojo! Vojo! Šta je, Vojo, ti si još ovde? Znaš koliko je sati crno 10? Ne zanima me. Šta si rekao? Ne. Ništa. Bio si danas sjajan. Hvala. I sad postao heroj ekipe. I već si se uobrazio. Nije. Nisam. Šta nije? Ajde, izlazi napred se da gasim. Dobro, evo još pola sata. Koji pola sata, bre? Ovde si 5 sati. Šta ti je, bre? Šta ti je, bre? Ništa. Ništa, mogu da nastavim, ajde. Kako da nastaviš, bre? Izlazi napolje, se da gasim. Šta je, bre? Šta je? Polako. Gde te boli? Zglob. Čekaj. Sam ti rekao ja, bre. Preteruješ. Ajde polako. Dobro, hvala, dosta je za danas. Slobodni ste. Ajde, bacite taki odradi svojih 100 bacanja, bre. Uopšte ne želim da znam kako se to dogodilo. Žare, hvala za sve do sad. Ništa, kad se oporaviš, očekujemo te nazad. Okej. Bravo si. Pa bravo, ljubavi. Ajde smisli gde će tata te vodi, pa idemo zajedno ti i ja sutra. Ajde, bilo gde. Ajde, ljubim. Ćao. Da šta, Žare, nešto razmišljam, bre, mogu bi Mirko da igra za nas. Pa mogo bi, ali kako kad neće? Pa znam, aj vidjet ću nešto da smislim da ga nagovorim. Ajde, smislimo nešto. Aj, šta ti je to par utakmica do kraja prvenstva?
Ma neću smara. Znam da te smara, ne bi te ni zvao da nam se Voja nije sjebo. Povredio čovjek nogu, nemamo beka, aj molim te. Ma ne mogu tako brzo da se uklopim u tim. A i drugo, sećaš se šta je bilo prošli put kad sam došao na trening? Sećaš se tog Rasula? Stvarno ne mogu. A igramo basket. Ne mogu, ne sam da se povredi. Aj, pad. Smrac. Pa, Voja, stvari stoje ovako. Snimili smo ti nogu. I? Jako loše stoji. Mislim, neke šanse ima ipak. Kako ti se ovo dogodilo? Pa iskrenuo sam zglob pri doskoku. Ti ko da si doskočio sa 5. sprata. Doktore, budite iskreni prema meni. Pa evo, zglob ti je skoro 90% smrskan. Morat ćeš nositi 1-2 meseca taj gips. Mi ćemo naravno kontrolisati kako to zarasta da sve prođe u najboljem redu. A dobro, a kad ću ja moći da igram? Ove sezone ne može. A dobro, mislim, to vidim ja, ali s treninzima kad mogu da počnem? Voja. Mislim da više nećeš moći da igraš košarku. Ima drugi sport. Žao, stvarno. I? Pa bio sam kod doktora. Dobro znam i? Pa više neću moći ozbiljno da treniram. Definitivno od mene neće postati košarkaš. Ne, to sad može tako da izgleda, ali ne mora da bude tako. Žare. Nemoj da misliš da te tešim, ja sam sam prošao kroz sve to, znam šta pričam. I? Dobro, meni je povreda uništila karijeru, ali u tvom slučaju ne mora da bude tako. Ali ostavio sam i ekipu na cedilu. Pa dobro, Vojo, desilo se, ne mora to sad... Nije se desilo. Ja sam u stvari i hteo da se povredim. Namerno sam to uradio. Ako vam Čikapera nije ispričao, pitajte ga. Čikapera uopšte ne razume zašto si to uradio i njemu tu ništa nije jasno. Veze, nemam šta ću da upišem. Brate, kako igraju. Ne mogu da verujem. Znači, treći put istu rečenicu govoriš. Ajde, čuti i gledaj. Ho, čovjek. Ne znam, Hektore, brate, uvek možeš kod svojih u šabi. Uvek. Ma, samo mene čekaju. Tamo im samo ja trebam. Ma šta ima da opisujem nešto? Kad posle nema gde da se zaposli. Pa dobro ti nemoj da upisuješ ništa. Ja ću arhitekturu, reši se. A nema posla tu. Tenke, ako si najbolji, ima posla. Svud ima posla ako si najbolji. A lako je tebi, ti si odličan đak. A šta ću ja? Ko zna da ću završim i 4. razred? Ljudi, ne znam za vas, ali ja ću kad to da NBA. Vi ga ovi pržaj. Strašno, znači. Ti stvarno možeš da zamisliš sebe, ne znam, aj Lupiću, kako čuvaš Cartera, recimo. Cartera, a? Čovječe, ima ga preskočim. Ste vi bili svesni da na ovu utakmicu dolaze skauti iz najvećih klubova? Ma jeste, baš će mene da primeti. Tebe neće moći da ne primete. Brate, Reljanin, na to se ne loži, majke. Normalno i ne treba se opterećujete time. Ne znam kako bi vam rekao, ali ako sad nešto ne uradimo, gotovo je. Ovo je poslednja šansa. Brate, kako igraju. Ne mogu da verujem. Ljudi, jeste čuli da je došao skaut?
Se zna ko je to? Nemam pojma. Ljudi, ovo nam je šansa, velika šansa. Znaš, oko me briga za skauta, ono. Igramo opušteno. Normalno, ljudi, treba dobijemo utakmicu, to je najbitnije, ovo ostalo je nebitno. O, skaut, ako te primeti, primetio je, ako te nije primetio, nije gotovo. Tako je. Bravo! Ne daj, diži ruke, bre! Dobro je, bravo, kontra! Puci! Slobodno, bre. Gledaš. Aha. Ne igraš. Ne, Više voliš da te mi deremo. tako nekako, neću, hvala. Kako ti Burazir? Dobro je. Krenuo je na rehabilitaciju. U stvari prvo ide ta neka detoksikacija, pa onda rehabilitacija i sve ostalo. Ajde. A roditelji? Dobro su, uključili su se čim su saznali. U stvari znali su oni to od samog početka, samo nisu smjeli sebi da priznaju. Dobro su, drže se. Najvažnije je da oni ukapiraju čemu je stvari, da mu pruže podršku. Nadam se da hoće. Hvala vam. Nema ništa mi zahvaljuješ. Još je rano. Pa što primeš sad, gdje ga sad primiš? Ovo je najvažnija pobjeda, najvažnija pobjeda. To nama nije dovoljno. Ovog trenera ja volim, pa nisam ja džabe njega izabio. Dule, verovo si u mene, a i to je bilo Nataša da me kontroliše. A šta bi ti bez Nataše, jeli? Vratio bi se flaši zlato moje, vratio bi se flaši.